me se apsolutno zaista niko nije nadao kako gledaoci kraj malih ekrana, tako i sami ukućeni, to jest zadrugari najimpresionirijeg grada, Imaginarijuma Zadruge 3. Jovana Tomić Matora odbila je da se pozdravi sa novim zadrugarom Nikšom Kokanovićem, koji u studiju tvrdi da su dobri prijatelji, a razlogi netrpeljivosti Matora je otkrila svoju blisku drugarici, Ani Korać. Ne želim da pokrećem tu temu, znaš čija žena me je posetila za novu godinu. Mi smo bili dobri, međutim, kada sam posetila Koki u zatvoru, rekao mi je da ga je Nikša odrukao. Mrzim drukare, govorila je besno Matora. Pričaj, svakako ćete pitati na pitanjima novinara, rekla je Ana. Ne želim, Koki treba da dobije uslovnu, ne želim da mu priče iz rijalitija naškode u tome i da završi u zatvoru na duže staze, rekla je Matora. Detaljnije o celoj situaciji samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Ukoliko niste, uključite zvonce i pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti.